Pozdrav Srbi! Šta ima? Ja sam Serbian Freddy. I ljudi, imam tri novosti iz Minecrafta. Zapravo ne baš iz Minecrafta. Kao prvo imam nove sluške na uške. One su mnogo moćne. Kao drugo, instalirao sam nekoliko modova. Naprimjer, Mr. Crayfishov garnitura i vidjet ćete posle. I kao treće, imam novu kuću! Jej! Hajde da istražimo! Takođe, otići ćemo u Nether posle svega. Konačno. Ups, istrošila mi se hrana. Bar da izjedem ovo meso trulo. Baš tu nisam puno menjao. Okolo deluje prilično dobro. Dogradio sam drugi sprat. Evo boljeg Iluminatija i Herobrine-ova piramida. Ne, nema Herobrine-a uopšte. Nemojte da se plašite. Imam poštanske sandučiće iz garniturnog moda, jej, i ove lepe zavese. Kao što primećujete, prvi sprat je nešto prazniji. Zatvori se, sezame. Imam i mod sortiranja, koji mnogo lako može da vam sortira stvari koje su ovde kao razbacane. Po katalogu igre, razumete? Naprimjer, stavimo sad ova jajca. I stavit će ih gde su po svom kataloškom broju igre. Ima li nešto u pećnici? A, zlato imam. Okej. Okay. Je na drugom spratu. Imam kompjuter! I tu mogu da pravim svoje klipove! Jej! Takođe imam ovaj kovčeg u kom čuvam svoje najveća blaga. Kao što vidite dobro. Ovo je nakovanj koji sam napravio od onog željeza. E sad, ovde je dvostruki krevet. Kao što vidite, pada mrak i napravio sam iz kreativnog moda. Šta? Ne znam šta, ali napravio sam kao jednu lutku od stiva sa dijamantskim oklopom, ali sad je nema, misteriozno. Nadam se da Herobrine ovde ipak nije. Ha! Nema je za re... Odlučio sam da idemo onamo, ali čekajte. Nabavio sam drvo s pomoć ovog cool moda. Hajdemo u ovu šumu da vam pokažem šta je on. Zapravo ne mogu sad da vam pokažem, ali... U redu, odmah se vraćam. U redu, dame i gospodo, podesio sam mod. Sad je vreme za magiju. Tomahawk čup! Celo drvo sam uništio. Jel vidite? To je zaista fantastičan mod. Dok se šunjam, kao sad što vidite, ja mogu da uništim celo drvo. Ovo takođe radi, kao što vidite, i sa makazama, krampom i još nečim, ne mogu da se setim čime. Možda lopatom, da, lopatom. Ali nema veze, hajdemo da se vratimo i pogledajte koliko mi se sekira istrošila zbog toga. To je užasno. Ne brinite, ja ću često da pravim nove sekire. Odložimo ovde. Takođe, na kompjuteru sam kupio, tako je, ozbiljno sam kupio ove vatrometske zvezde. Ne bre, petarde, izvinite, iz garniturnog moda. Vidite, pošto je sad nova godina, imamo ove veoma lepo raspoloženje. Jeee! Nažalost, lag je to sve uništio. Hajdemo da napravimo zadnje pripreme, jer idemo u Nether i premestio sam portal, kao što vidite. Ne vidite vi ništa. Ostavit ćemo drvo smeke, a ovu mladicu ćemo da bacimo u kantu. Jej. Verujem da smo spremni, zato hajdemo. Premestio sam portal, kao što sam vam dobro već rekao. Ja sam pro u baratanju sa mobovima, kao što znači, ali ja uopšte ne umem na serverima nikog da ubijem, šalim se ljudi. Samo sam jednom pobedio na Hunger Gamesu, da. Evo, portal se nalazi na onom malom ostrvu, ili poluostrvu, nisam siguran. Hajdemo mi vas da ubijemo. Creeperu! Nije me ništa bolelo! Jel vidite ljudi, nije me ništa bolelo, imam gvozdeni oklop. Evo ga, kostur pliva. Ok, zabagovo je malo. Ne veze, ostavimo ga na miru. I hajdemo. Eno, vidite portal.
Lepo sam ga gurnuo u zemlju zbog predloga Vesa cara 20. Dakle, spremni smo. Tito, perfekto. Let's go! Trebalo bi da se stvorimo na drugačijem mestu, nadam se. Hajde da se molim. Takođe, da li ste znali da je jedan blok u Neteru, sedam blokova u ovoj, na planeti Zemlji, a? Verujem da to niste znali. O, čujem, svinjo čovek je, to je odlično. Da, nijednom nisam prošao kroz ovaj portal. Da, napravi sam ovo džinovsko zbog pokušaja. Dobar dan, gde si? Ubit ću te. Nažalost, nema igde prijatelja, valjda, nadam se. Nemam prijatelja, neće da dođe da ga spasi ovde. Sad je problem kako da pređemo jezero lave. Eno i namo vidite nešto da sam pokušavao. Ali zato moramo ustati i biti hrabri. Evo, odmah se vraćam, narode, izvinite. Tum! Evo nas nazad, narode, izvinite na problemima. Hajdemo! Veja, vau, već se osjećam spektakularno. Gde bežiš? Jesi ti hrabar svinja? Jesi ti hrabra svinja ili ne? Vidim da si kukavička svinja. Bežiš u pećinu, misliš da ćeš poveći. E pa nećeš! Sad je problem kad pojačanje... Lele, cijelo ostrovo puno svinja. Pa to je ostrovo na kom sam bio! Wow, čudno spawnovanje. Ne veze, nastavimo avantu. Avet, gde si Avet? Hoću i tebe da uništim. Evo ga, žar kamen. Avet, dođi, prepadi me. Prvo uzmimo. Ah, fuck, glupi Minecraft. Malo žar kamena. Čekaj, mogu li fit na minerom? Da, mogu sam hitna. Već 64, ovo je najlakša luda dobiti, ne računajući putovanje u Nether. Ok, imamo još jednu barikadu, pitam se gde ćemo sad da idemo. Fuck, bug opet. To je onaj bug iz prve epizode. Znam, jer ovo je prvi put da ovde šetam Netherom, znate. Aha, evo znam gde možemo da prođemo. Dole je bezbedno, nadam se. Leroy Jenkins! Wow, to je zapravo bolelo. Pojedimo bar malo da oporavimo energiju. Još jedan komplikovan prolazić. Jaoj. Majko, zašto laguješ sad? Kako tako? Evo Neterova strašna pesma. Gde ćemo sad? Što bi volao da uništim Avet da pokažem svima kaki sam pro. Zapravo to nije nikakav profesionalni posao. Naravno. Crkao sam. Ne. Vidite kakav sam pro! I tako je mladi Serbian Freddy Games kapirao njegovu sudbinu. Da je Nether previše opasno mesto za njega. Zato što ima govnjiv računar! Da, to je istina, naratoru. Hajdemo da nastavimo sa takozvanim avanturama na površini. Hajdemo, ne znam šta ćemo da radimo. Hajdemo, stani malo, pa ova šuma, možda u ovoj šumi ima vukova. Čisto me zanima, hajde da istražimo. Ja ovde nikad nisam išao zapravo. I smanjio sam učitavanje čankova na 3, zato što je očigledno to bio problem zbog laga ranije.
Mi idem u avanturu, nikad više u neter neću ići, makar u end, ali neter je pakao, pakao i jeste, gre više sam nub, vesar je bio u pravu, ja sam nub, nema nenda, je dođi, pomagaj, više nema puta u ender, zato što ja ne umem igrat, bar mi kupi bolji procesor. Bože me spasi, Bože hrani, noću budalo, kakav si čovek, Bože me spasi, noće glupi, kakav si ti čovek, ubijaš nas. Kao što vidite, narode, počela je da pada kiša i oni oklopi su se vratili, računajući i ovo oči mog iluminatija, što takođe nisam primetio malo pre. Evo ih oklopi. Sad sam tužan. Hajdemo da spavamo, da se smirimo. Pa jeste noć! Pa mislim da mogu da spavam kad je kiša. Prokletvinja. I šta sam ja to sve beše izgubio tamo? Bar kamen, nisam izgubio kamenje. Ne, rekli smo da idemo u avanturisanje, jel da? Ode ja u moju baru. Problem je što nemam puno hrane, nisam sit, naročito. Evo ga, stari viletski portal, propušao sam njega da napravim, ali nisam isto uspeo. Hajdemo dole. Kopat ćemo do neke, nemam pojma koje površine, pa ćemo modom pokušati da nađemo dijamante. Puno se Serbian Freddy nada, iskreno. Možda i previše. Lakoveran, lakouman. Ne znam šta da kažem za sebe. I zašto uopšte? Ah, da, poneo sam batlje sa sobom. Sad uopšte nemam ni batlje, ani ugalj. Postao sam jako bedan nakon tog užasnog poraza. Znate, narode. Zato ćemo u mraku istra... Ugalj! Dobro je. Tomahawk čup! Okej. Lele, ovde je vozdan uglja. Vidite, ta rupa je sve, to je bio ugalj. Čekaj malo. Hoću da lepo idem na dole, ne bez izuzetka. Nastavljamo na dole. Opsić. Nemam pojma ni šta više da pričam. Užasno sam se osramotio tim failom. Al da, za sve je kriv kompjuter. Mislim, laptop, što lako. Pitam se na kojoj sam dubini. Temeljac! OMG. Hej, hajde da se... Čekaj malo. Beše temeljac ide tri puta. Pa... Čekaj. Četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset. Tražit ćemo dijamante u ovom sloju. U ovom sloju ih najviše ima. Tomahawk čup! Mislim, Tomahawk čup! Ovaj, ne znam.
Ali tražit ćemo ih u ovom sloju, pretpostavljam da ih ima. Zašto Tomahawk čup neće više da radi? Šta se dešava ovde? Ne, stražit ćemo po ovako. A volio bih i da nađemo na lepu pećinu. Pećinu. Opa, lapis, sad je kolekcija čitava. A Tomahawk čup radi na lapisu. Aha, dakle, nisam ga podesio za kamen. Do đavola! Okej, ljudi, gledajte uživo kako ja izlazim. Ne, ne, ne smijem da izađem ovde, inače će se čankovi sjebati. Kad izađem napolje, pola sveta mi neće biti. To mi se jednom desilo i bilo je užasno. To je bio jedan od mojih najboljih svetova. Sur besplatni preživljavanja. Opa, željezo. Mislim, ugalj. Tražimo malo dalje ljuglja. I ljudi, ne možete naći dijamante uvek pored lave, da znate. To je bila zapravo tvrdnja, to jest mit, ali nije istinit. Dijamanti se češće stvaraju dalje od lave. Mogu li bar ovo? Ne, ne mogu vam desiti. Prokletstvo! Opa, crven kamen. Hajdemo i njega. Kupit. Pećina je tamo. Ili je, ne znam, vidio sam je. I čujem lavu. Mislim da treba da budemo oprezni. I vodu. A, to je ona pećina stara, morate. Njušim opasnost, narode. Moramo biti oprezni. Šta sad? Ništa. Mislim da sam... evo pećine. Odlično, imamo kofu vode, možemo sići. Ne mogu da verujem! Ne mogu da verujem! Iskreno, ja jesam noob. Sve što sam imao sam izgubio. Sad baš sve. Nikad veća budala u životu nisam bio. Barem imamo neke stvari. Nikad. Ali nikad više! Čim čujem lavu, vraćam se nazad. Jeste li me čuli? Čim čujem lava, vraćam se nazad. Bežim kući, plačem mami, nosam se. Mora da me bude sramota. Mora. Više ne idem tamo da ima toga. Nikad više.
Ne znam više ni šta ću. Totalno samo sramoćen. Znate šta bi ja sebe sam ubio. Ali ne mogu sebe. Zato što to ne umem, ne smijem uraditi. Više nikad. Nikad više. Izgleda da ovamo nismo bili hajdom. Zapravo da smo propustili ugalj, a to nam baš treba. Lele, puno XP-a igra oko mene. Vraćamo se nazad. Propustili smo ugalj ovamo. A ima sam čak i celu korpu vode. Hajde modu. Sad i ovo. Mačkino dupe trofa. Ovde je ta zona. Kladim se da ću opet umreti. Kladim se. Kostur. Ej, bejbe, jel mogu obsidijan ovako? Izgleda da nema dole lave. Zapravo meni treba dijamantski.
Idemo kući. Dosta mi je bilo sramote za jedan dan. Sad ću joj od gladi da crkne. Ja se upravo trudim da budem živ. I lepa sreća, umreću u kući. A možda i neću. Laku noć.